Kako je medved izgubio rep? Indijanska bajka naroda Lakota. Davno, davno, kada su životinje mogle da govore, u velikoj šumi živeo je medved. A taj medved nije bio kao današnji medvedi. Imao je dug, prelep, pahuljast rep, poput veverice, i bio je jako, jako ponosan na njega. Jednog hladnog zimskog dana, medved je gladovao. Šetao je pored zamrznute reke i jedva čekao proleće. Tada je ugledao lisicu kako drži veliku, sočnu ribu. Medvedu je pošla voda na usta. "Lisice, gde si našla tu divnu ribu?" pitao je. Lukava lisica se osmehnula i rekla: Vrlo je jednostavno, dragi prijatelju medvede. Samo sam spustila rep kroz rupicu u ledu na reci. Riba se zaglavila na moj prelep rep, a onda sam je samo izvukla. Medved, veseo zbog pomisli na laku hranu, nije se ni sekunde ustezao. Otrčao je na sred reke, napravio rupu u ledu i spustio svoj divni rep u ledenu vodu. Čekao je. I čekao. Čekao je toliko dugo da je sunce zašlo, a noć pala. Njegov rep je bio sve hladniji i hladniji, ali on je mislio: mora da se već cela jata ribi zaglavila za njega. Moram samo još malo da čekam. Kad je jutro došlo, medved je osetio da je njegov rep postao veoma, veoma težak. Evo ga, vreme je za ručak, pomisli medved. Pokušao je da ustane i da izvuče rep, ali rep se nije micao. Ledena voda se tokom noći zaledila i zarobila njegov divni rep u čvrst led. Upaničio se. Morao je da pobegne. Sakupio je svu svoju snagu. Duboko je udahnuo i... Medved se oslobodio. Ali kada se okrenuo, video je da mu je veliki pahuljasti rep ostao zarobljen u ledu. Na mestu gde je nekada imao divan rep, sada je visio samo mali, okrugli repić. I tako, dragi moji, medved je naučio važnu lekciju. Nije dobro biti pohlepan i verovati svakoj lepoj reči na prvu. Od tog dana svi medvedi imaju kratke repiće. A lekcija koju smo naučili je: uvek dobro razmisli pre nego što nešto uradiš i ne daj da te tuđa reč navede na ono što možda nije pravo.